8.31, ovo je vreme za gostovanje Republičkog geodetskog zavoda, kao što ste navikli već utorkom. Da, naravno, u mogućnosti ste i vi da postavljate pitanja. Prošli put smo objašnjavali šta znači to prethodni predmet i zašto vam se nekad učini da se stvari odvijaju sporo, a nije tako, i vrlo često je odgovornost i do nas samih. Ja sad postoji ona situacija, znamo i mnogobrojne inicijative i znam da se često budete malo nervozni i pišete nam na Viber, pa zašto sad živim toliko godina u ovoj ulici, zašto je promenjeno? Mislim, nije Republički zavod zadužen za taj deo priče, tu postoji jedna komisija koja odlučuje na koji način i kojom dinamikom će određene ulice ili promeniti svoj naziv ili određene ulice dobiti nove nazive, s obzirom da se Beograd prilično gradi jednom nezaustavljivom dinamikom. E sad, ja nekako fokusirana na Beograd, a timovi Republičkog geodetskog zavoda na teritoriju čitave Srbije, i mi smo negde na početku ovog projekta razgovarali o tom adresnom registru i pozivali predstavnike lokalnih zajednica sa teritorije čitave Srbije da se u ovaj isti projekat uključe, jer će sve biti mnogo lakše i kada govorimo o onoj svakodnevici, prosto da vam pošta stigne na pravu adresu i još neke druge i značajne stvari, a imaćemo najzad tu mogućnost da jednim klikom prosto saznamo sve. Budemo često fascinirani kada odemo u neku evropsku ili svetsku zemlju, imala sam priliku da vidim da to jednim klikom možete da vidite sve što se dešava na jednoj parceli. I evo, timovi se zaista trude da se i mi potpuno jednako istom dinamikom na taj način pozicioniramo u ovoj oblasti. Tim povodom ovoga jutra Nikolino Zirović i Nemanja Čović, dobro jutro. Hvala vam što ste tu, to su ti mladi ljudi koji rade i na dobar način razumeju sve ono što jeste geografski položaj i opet sa druge strane koji su to problemi. Negde su postojale godine u kojima smo zastajali, a onda smo morali da se ubrzamo i u mnogobrojnim oblastima da ispratimo jedan određeni ritam. Šta je zapravo adresni registar? Hajde, molim te to još jedan put da ponovimo našim gledalci. Adresni registar predstavlja jedan od najvažnijih registara u našoj zemlji. Utvrdilo se u saradnji sa MUP-om Republike Srbije da više od 3 miliona građana Srbije živi u objektima koji nemaju adrese ili nisu određeni kućni brojevi, što predstavlja velike probleme kako za sam MUP, za određivanje mesta stanovanja, tako i za neke druge institucije ili, na primjer, za hitnu pomoć, za poštu, jer je građanima jako teško da uspostave komunikaciju sa takvim službama, jer ne znaju prosto na koju... ne znaju na koju adresu da upute određenu službu. Republički geodetski zavod, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i lokalne samouprave u Srbiji su zajedno u saradnji počele da rade adresni registar. Republički geodetski zavod je radio elaborate ulica i kućnih brojeva, i kada su elaborati urađeni, oni su bili prosleđeni lokalnim samoupravama na dalje postupanje. Trenutno je u procesu postavljanja kućnih brojeva u velikom broju lokalnih samouprava i to vodi sve kao označavanju svakog objekta. U ovom procesu korišćene su inovativne tehnologije i portal GeoSrbija. Ono što je novo kod nas jeste da građani sada mogu proveriti u odnosu na broj svoje katastarske parcele, mogu proveriti na koje se adresi nalaze. Da, i na kom su broju. Da, što je jako bitno kako bi mogli da izmene podatke u svojim ličnim dokumentima u MUP-u. Nekada je za ovo moralo da se odlazi u katastar, a sada je to dostupno online svima, besplatan. Pa kako? Ovaj servis je besplatan. Evo, možete pogledati. Kolega će pokazati kako se pristupa. Na praktičnom primjeru. Nemanja Čović je tu ovoga jutra, također se rava. Da, baš na praktičnom primjeru. Dakle, kada se ode na sajt Republičkog geodetskog zavoda, po logici stvari, dakle, interes u pitanju adresni registar, ići ćete na karticu registar. Dobro. Kada prisunite miša, otvorit će se... Čekaj, ali samo polako, da moji stari sugrađani vide kako to funkcioniš. Dobro, jeste. I da vide da je to zaista jednostavno. Da, što to mi znamo, pa sad... Dakle, ode se na sajt Republičkog geodetskog zavoda. Dobro. Pri vrhu vidimo gde piše kartica registri RGZ-a. Kada prisunite miša, otvorit će se padajući meni. Odabrat ćete adresni registar. U karticu, kada kliknete, na sledećoj strani koja se otvori, odmah ovde pri vrhu, vidjet ćete gde piše servis za proveru adrese na osnovu broja parcele. I možete pronaći na sledećem linku. Kliknut ćete na link. Link će vas odvesti na nacionalni portal GeoSrbije, odnosno na ovaj deo koji se tiče adresnog registra. Sad ovde su već upamćeni moji podaci, ali onaj korisnik koji se prvi put registruje odabraće karticu Registrujte se. Okej.
Na ovoj kartici na sledećoj strani popunit ću osnovne podatke, ime, prezime, korisničko ime, sami smišljate korisničko ime. Ostavit ćete, tako je, takođe lozinku sami smišljate, ostavit ćete e-mail adresu. Vrlo bitno da odaberete pravu adresu, e-mail adresu, jer kad kliknete registrujte se, bit će vam poslat u kratkom roku aktivacioni link na adresu, e-mail adresu koju ste ostavili. Odete na e-mail adresu koju ste ostavili i aktivirate taj aktivacioni link. I onda kada, evo ja ću sada ovde, pošto sam već upamtio, znači ja ću ovaj... Dobro. Kada aktivirate svoj nalog, imate dve opcije. Sada znamo gde živiš. Da. Ali obzirom da ovaj, demonstriramo... Šalim se malo, da. Evo recimo, otiću na utvrđivanje adrese na osnovu broja parcele. Znam koja mi je parcela, ali dobro, da vidim koja je to adresa. Ukucat ću ovde... adresu firme. Okay. Savski Venac. Znači, ovo da berete opštinu, da berete katastarsku opštinu i ukucate broj parcele. Dobro. I interesuje koja je to adresa. I klikom na pretragu otvorit će vam se osnovni podaci. Znači, opština, naselje, katastarska opština, ulica, Bulevar Vojvode Mišića, kućni broj 39. Mm-hmm. Parcela koja je broj objekta. Takođe, moguće i obrnuto. Ako znamo koja je adresa, moguće utvrditi koja je katastarska parcela. E pa dobro, mislim, sad to sve zvuči jasno i izgleda jasno. Mislim da ne bi trebalo da bude problema, ali šta je praksa? Mislim, sad jesmo tu shvatili da postoji taj adresni registar ili još uvijek mislimo da treba da dođemo do vas da vas to pitamo? Pa ne, ljudi polako počinju da koriste ovo, shvataju da je ovo jedan brži način, ne moraju više da troše ni vreme, ni novac, ni da čekaju redovima, tako da je ovo vrlo jedna korisna stvar i mi se nadamo da će svi početi da koriste vrlo rado. Upravo tako. Dobiju taj podatak, to je, mislim, zvanični podatak i onda ovo upravo o čemu smo pričali i onda mogu da se obrate i nadležnima da odu do svoje stanice policije tamo da se prijave i da promene dokumenta. To njima najčešće bude teško. I što je najbitnije, ta promena je besplatna s obzirom da je ovo inicijativa države. Promena adrese je besplatna u ličnim dokumentima. Ako je adresa promenjena u toku ovog ažuriranja adresnog registra. Tako pa dobro, to je dobra vest. Da, s obzirom da nekako uvek su mislili kao evo sad namerno ponovo namenjaju ulice zato što treba da se uzme neki novac. Ne, promena je besplatna. Evo, imali ste priliku sada da čujete, ali važno je da budete dobro informisani. Nikolina Zirović i Nemanja Čović iz Republičkog geodetskog zavoda su bili naši gosti. Pričali smo o adresnom registru i načinu kako možete da saznate ukoliko vam je to problematično samo ukucavanjem broja svoje parcele, tačnu adresu i tačan broj, zato što znamo, mislim, i to... Da, za sam kraj, evo sad, naravno, mnogobrojni su novi objekti i pretpostavljam da će to takođe biti važno i da nećemo više moći baš da se igramo, tako da postoji 5A, 5B, pa negde ulica iznad, da će ta pravila morati u budućnosti da se poštuju. Da, s obzirom da se sve to radi preko digitalne platforme GeoSrbija, sve je veoma ažurno, svi podaci se prenose direktno iz katastra na platformu, samim tim se ažuriraju i brojevi i ulice, tako da je sve poprilično ažurno. Da, hvala vam na tome. Pa dobro, to je ta energija, tako i treba da bude kada je mlad svet u pitanju. Hvala vam na vremenu koje ste odvojili za gledalce Studija B i na ovom objašnjenju i nekako praksi koju smo imali priliku da vidimo. E, ono o čemu sam